ćete za homoseksualnost biti obešeni ili ćete biti bičevani. Znači, to je jedino, apsolutno se smatra kao najveći greh koji postoji. E sad, taj Allah napravio je takve ljude kakve jesu grešne, oni su se okrenuli tome, oni to apsolutno smatraju. Znači, taj genetski faktor se uopšte ne uzima u obzir, ništa se ne uzima u obzir, znači jedino to je apsolutni greh i to ne sme da se radi i za to, znači ja ću vam pokazati samo posle par sličica koje će vam sve to ilustrovati kao jedan presek, kao jedne najmlađe, da kažem, religije. To je kod njih tako, znači prosto i takav je odnos i prema ženama i sve to, znači sve postaje radikalnije. Onda postoji taj pad, danas je to sve podeljeno, imate Iran gde znate ili Irak, ne znam u kom ja imao sam prilike i da radim i da vidim kako znači, stvari tamo stoje, gde vi glavu možete izgubiti ako se pojavite u kratkim pantalonama na ulici, što se dešavalo, eto, znači znam iz prve ruke za te priče, do zemalja kao što je, ne znam, Turska ili Tunis, gde ćete vi lagano vidjeti devojku koja nosi hijab i šta znam, pokriveno lice, ima minić, dole se vide gaće i sve ostalo, što opet je nešto čudan neki miks, jeli, do potpuno liberalnih zemalja kao što je Kalifornija, ne znam, Švedska i ovo ono, sad Švedska je posebna priča, pošto kod njih je stepen ateizma na najvišem nivou, igrom slučaja se upravo desilo tako da su najateističkije zemlje po nekim kriterijima imaju neki najviši standard. Sad, opet, to je nešto o čemu možemo debatovati i Kuvajt ima na neki način visok standard, ali opet, ako vi znate na kakvom nivou su vaše ljudske slobode, to je nešto o čemu prosto treba da razmislite. Znači, ja samo kažem, prosto razmislite o toj dvoličnosti. To je apsolutna dvoličnost. Evo, katolička crkva je vrlo, pošto sami znate da njihovi, naravno, žive u celibatu, svi sveštena lica, kod njih je najveći procenat gej populacije. Znači, to je 30%, to je neka procena, 30% katoličkih sveštenika u Americi su gej. Eto. Sad, naravno, neću to svi priznati, jer to je bilo samoubistvo da javno priznaju šta jesu, ali to je homoseksualnost na jednu stranu kao, iz moje perspektive, neki normalan fenomen sasvim. Drugo, pedofilija, naravno, o kojoj sve znam. Svi pratimo vesti, znamo šta se dešava. Kako to? Pa vi sami možete odgovoriti odakle. Toliki stepen pedofilije među sveštenstvom koje mora da živi u celibatu. Sasvim jasno. Znači, ne možeš jedan prirodni nagon na taj način veštački da sprečiš i prosto ti ga kanališ neke sasvim leve načine od normalne, od normalnih pojava kao što je homoseksualnost do potpuno nenormalnih pojava kao što je pedofilija i sve ostalo. Tako da tih priča ima dosta i sad da ne ulazim u to, možete i sami da vidite veću. Samo vam prikazati još za kraj sličicu da vidite. Da, ima tu jedan zanimljiv da, e sad ne znam koliko se to vidi, samo još treba par sekundi. Napravio sam. Da. To su samo par citata iz tog Levitskog zakonika, čisto da znate na koja je to reč, koja, kod nas se to drugačije prevodi, kažem, dok je to prešlo shvatili prevoda, jedna reč može znači 1000 reči i sama devica Marija je postala devica greškom u prevodu, nikad nije rekao da ona bila devica, ali dobro. Znači, Levitski zakonik 18. knjige i 20. lepo kažu, sa muškarcem ne lezi kao što sa ženom, gadno je. To gadno je abomination, baš ta reč koju sam pomenuo, koja se odnosi i na sve ostalo. Znači, kažem, gadno je na isti način kao što je gadno i tetovirati se ili brijati se, na primjer. To je potpuno ista reč u pitanju. Ko bi muškarca obožao kao ženu, učiniše gadnu stvar obojica, da se pogube krv njihova na njih. Znači, to je vrlo konkretno smrtna osuda i tako i to je to hrišćani ova dva citata navode kao zabranu homoseksualnosti. Zašto ne navode i one koji zabranjuju jedenje morskih plodova koji nisu ribe, to ne znam, ali eto, to je apsolutno ista priča. I zanimljivu dvojicu koju sam teo da pomenem, to su David i Jonatan, upominju se u Starom Zavetu. Oni su bili jedan lep gay par iz tog perioda i ta njihova ljubav se kod nas kao neko bratstvo prevodi i sve to, ali to je mnogo bilo više od bratstva. Znači, kad je Jonatan
na njegovoj smrti on samom Davidu kaže: brate Davide, tvoja mi je ljubav draža nego ljubav ženska. To je, znači on, evo, žao mi za tom brate Jonatane, bio si mi vrlo mio, veća mi je bila ljubav tvoja od ljubavi ženske. Ovo može bilo ko da na bilo koji način interpretira, ali više nego jasno šta je u pitanju. Sad naravno celu priču da pročitate o njima dvojici, koliko su bile nerazdvojni, koliko su ostavili svoje porodice zbog njihove ljubavi, koliko je otac bio, otac Jonatanom, koliko je bio ljut na njega što je ostavio celu svoju porodicu zbog svog ljubavnika, to je potpuno druga priča. Evo, to je otac, znači, tad se raznaju i Saulna i Jonatana, te mu reče: ne valja li neposlušni sine, zar ja ne znam da si izabrao sina Jesejevog sebi, to je David, na sramotu i na sramotu svojoj nevaljaloj majici. Znači, vrlo je bio ljut na oca, otac je bio ljut na sina. Ja, zašto je majka nevaljala? To je reč Golotinja zapravo, u originalu se prevodi u King James Bible, se to, ta nevaljalost se prevodi kao nakedness, your naked mother. E sad, to kažem, to je toliko nekonzistentno, znači za razliku opet od Kurana koji je malo bolje zadržao se kroz istoriju, znači kroz sve te prevode, vi imate sad 100 prevoda Biblije i svaki se je prilagođen, tako da to još uvijek govori koliko je to sve, znači neozbiljno, koliko je to jedan sistem koji je napravljen. I evo slika jedna samo, da. Evo su dvojica momaka u Iranu koji su imali 16 i 14 godina i koje su optužili za homoseksualnost. Evo, to je slika koju ću otprilike završiti, na koji način se u posljednjoj inkarnaciji monoteističke, u posljednjoj velikoj inkarnaciji monoteističkih religija, na koji način se postupa sa ljudima koji se posmatraju kao homoseksualci. Znači, počeli smo sa Levitikusom i Davidom i Jonatanom, a došli smo do ovoga. I ovo je nešto što je danas sasvim, ovo je nešto što je danas sasvim normalno, nažalost. I još jedna, ovo je zanimljivo, ovo je moj omiljeni lik koga ja uvijek volim da pomenem. To je takozvani Ted Haggard, ne znam jeste čuli za njega. To je američki sveštenik, vrlo televizijska ličnost, medijski star. On je apsolutno godinama, on ima hiljade ljudi koji stoje iza njega i koji gledaju kao inkarnaciju Boga na zemlji, znači koliko hiljada ljudi njega sluša, hrišćanin je li veliki. On je godinama pričao protiv gej osoba, pričao je o tome koliko je to loše, koliko ovo ono, dok ga nisu uhvatili sa gej maserom, ne znam, koji je čovjek, kome je bio redovni posjetilac i redovna mušterija. On je išao kod njega tamo i ovaj ga je vidio valjda na televiziji. Jednom je kad je čuo o čemu priča, on je rekao: pa nema što tako, on dolazi kod mene na tretmane svaki dan. Čovjek izašao u javnost sa dokazima i sve, onda je se ovaj malo povukao. I tako da, sve je to jedna veliko, veliko licemerje. Eto, to je ono što sam teo da kažem. Ja ću to završiti i vratiti. A posle, apsolutno, za bilo kakvu diskusiju ovdje, da se malo i vi uključite. Ali opet preko mene, evo, će se vratiti, pošto sam ja usput, asocirao si me sada, danas sam čitao, u Danasu, članak jednog našeg drugara, a inače ateiste, Srđana Jovanovića Maldorana, o najnovijem prevodu Biblije, koji pokušava, ne znam ako je neko čitao slučajno, dakle, najnoviji prevod Biblije pokušava da izbaci sve te polne razlike. Dakle, potpuno jedan, što bi ti rekao, nekonzistentan prevod Biblije. Dakle, ako je Biblija već napisana tako kako je napisana, onda je treba bar pokušati da se dosledno prevede. Dakle, pokušali su ti najnoviji prevodioci da izbace sve te kao stvari koje bi mogle uvrediti bilo koji pol. I tako onda imate svuda gde se spominju, dakle, otac, tu su onda i otac i majka. Dakle, sad više Bog nije otac, nego je samo otac i majka. Dakle, to je jedan falsifikat jednog književnog dela koje je takvo kakvo je, nakaradno, ali opet pokušaj jedan da se sve to nekako ublaži, ne bi li što širi slojevi prihvatili hrišćansko učenje. Dakle, ja vidim, ono što ja vidim i koliko ja čitam i koliko neki znaci postoje da se religija sve više povlači pred ateizmom. I ja sam uveren da će religija za, hajde da budem optimisti, 100 do 200 godina nestati. Tako da to je to, a inače, opet sad me asociralo nešto sasvim drugo. Šta mislite, zašto
se hrišćanstvo baš primilo, dakle, nastalo je znamo gde, jel, tu negde na tlu Male Azije. Zašto je se primilo baš u Evropi? Zašto se tu najviše primilo? Zašto se tu najviše raširilo? Ne samo zbog Rimskog carstva, koje je bilo, jel, pokrivalo te delove, zašto se nije primilo u Severnoj Africi prvo, ili zašto nije otišlo dole prema sadašnjim muslimanskim zemljama? Pa zato što su oni tada bavili mnogo pametnim stvarima. Oni su tada izmišljali algebru, bavili su se astronomijom, bavili su se naukom. Zato to hrišćanstvo nije uspelo tamo, nego kod divljih plemena u Evropi. To smo mi. Ili zato nije uspelo bavljenje naukom kod nas, zato što je hrišćanstvo došlo i... Pa onda to stalo ovde, pa se onda opet prebati. Da, to je to. Izvoli Voje sad. Kraj. Hvala. E, ja ću se sad truditi da ne pričam puno, da bismo imali vremena za razgovor međusobni. Kao što rekoh, to je, govorit ću o dokazima o postojanju Boga. Prvo samo treba da kažem da je jednu veoma važnu stvar. To je da je moguće dokazati da nešto postoji, a da nije moguće dokazati da nešto ne postoji. To uvek imajte u vidu. Ja recimo sad, ako tvrdim da ja vidim sad da svakome od vas na glavi sedi po jedan Marsovac, ovako sa trouglasnom glavom i sa tri oka na svakom uglu, ja vrlo dobro vidim da je svako došao sa Marsovcem na glavi, to što vi ne vidite, to je vaš problem, vi niste u stanju to da vidite, ali ja to vidim. Da li možete da dokažete da nisam u pravu? Ako ste bolesni, možete. Nemoguće je dokazati, a ne možete da dokažete da ne postoji svakome od vas na glavi po jedan nevidljivi Marsovac. S druge strane, ja bih morao da dokažem da postoji ako to već tvrdim, a ja to ne dokazujem, znači ja sam sumnjiv već u celoj ovoj priči. Uvek mora da dokaže onaj ko tvrdi nešto, mora da dokaže da se to dogodilo. I jačina tog dokaza mora da bude proporcionalna sa jačinom te tvrdnje. Ako ja sad kažem, recimo, pazite, sad kad smo krenuli ovde kod vas da vas posetimo i da održimo ovu tribinu, ja sam svratio po prijatelja s kojim sam trebao da se nađem ispred robne kuće Maxi i čekali smo se, postojali su dve robne kuće, sad on je čekao ispred jedne, ja sam čekao ispred druge, dok se nismo telefonom konačno sporazumeli da se čekamo na pogrešnom mestu. I eto, mislim, ja vam sad pričam o tome. Pa možete i da mi verujete, zašto? Nemam nekog razloga da vas lažem, mislim, eto, tako je bilo. Mislim, možda je moja izjava, možda imam dovoljno kredibiliteta da mi verujete, da se zaista tako dogodilo. Međutim, ako vam kažem sad da na nebu postoji neki čika sa belom bradom koji sve vidi, koji prati svaki vaš pokret, i svaku vašu odluku, koji zna svaku vašu misao, koji vas vodi i koji vas... kažnjava i koji vas nagrađuje ako ste dobri i dok stoji. Da, i tek onda kad umrete, naravno kad više nema povratka ako ste prevareni, i da postoji, ne znam, negde neki pakao gde ćete trpeti muke, zašto? Pa verovatno ne zato što niste, pazite sad opet, zanimljiva stvar, ne zato što niste dobri, nego zato što niste pripadali crkvi, nek to je već politička pripadnost, pazite, važnije je da čovjek pripada crkvi, bit će mu sve oprošteno, ako samo veruje u Boga. Nema veze. I tako dalje. To je već vrlo, vrlo jaka tvrdnja, vrlo, vrlo smela tvrdnja. Ja bih morao onda već da pronađem neki veoma jak dokaz i iz toga je rođen stav da posebni dokazi zahtevaju posebne tvrdnje. Eto, to je važno. A sad ću se vratiti sad na ove argumente ljudi koji veruju u Boga. Zapravo više institucije, te su pokušale da smisle argumente koji će nas ubediti da Bog postoji. Zapravo dokaz